Dobro večer svima, dobrodošli u Mixer House. Nadam se da nisam u nekom laganom konfliktu interesa, s obzirom da sam direktor ove ustanove, i da će naša, odnosno moja prezentacija opravdati poverenje koje su mi ukazali dragi prijatelji. Ok, prvo, šta je Mixer? Mixer je, kako bih to rekao, to je grupa entuzijasta, preduzetnika koja veruje da kultura kao tradicionalno shvaćena disciplina nije samo rashodna strana jedne države, već i mogući ekonomski zamajac. Pre 2 godine kada smo došli u Savamalu, došli smo sa festivalom koji se odigrao na preko 100 lokacija, bukvalno. Znači, svi podromi, tavani, backyards, dvorišta, hale, hangari su bili napadnuti umetnošću i 2 godine kasnije mi imamo situaciju da se ovde otvorilo 30 novih galerija, klubova, restorana, da je ovo postala omiljena turistička destinacija nekog Novog Beograda, vrlo ga često porede sa Berlinom, da ovaj kvart, pre svega kroz Mixerove aktivnosti, ima preko 15 novih festivala, preko 50 koncerata i preko 300.000 ljudi koji prođe samo kroz ovaj prostor. O nama su već pisali i Wall Street Journal, CNN je snimio reportažu 3,5 minuta i prosto se ovo posmatra s puno razloga i utemeljenja kao jedna nova nada Beograda. To je bilo moguće samo kao, neko govore ovde o timu, ja jako verujem u tim, mislim da je nemoguće bez kritične mase napraviti neke ozbiljne, revolucionalne, kako mi vidimo, pomake. I u ovom poduhvatu učestvovalo 30 ljudi koji su stalno na Mixerovom, ali kažem, platnom spisku i preko 300 koji se okupe oko najvećeg festivala, Mixer festivala, od koga je sve krenulo pre par godina. Da bi ovo sve bilo moguće, Mixer je morao jednu kulturnu ustanovu da ustroji i osmisli kao klasičnu korporaciju. U ovom trenutku mi imamo 5 entiteta poslovnih, to su Mixer House kao jedan profitni centar, Mixer Event Management, firma koja se bavi softverom, znači kao hardware, mi imamo jako puno projekata koje implementiramo ovde. Imamo sada i Mixer web televiziju koja broadcastuje, snima i sutra pravi online web televiziju, gde bi zapravo podelili Mixer na offline Mixer, to je onaj fizički Mixer, i ovaj koji ga prenosi online preko weba. Mislim da je jedan drugi, da je to onako win-win situacija, s obzirom da ovaj prvi služi kao content za ovaj drugi, a ovaj drugi marketira aktivnosti, ne samo ovde, nego i u Savamali. Kad kažem Savamala, mislim da je mnogo bitno reći da Mixer nikad nije vodio računa samo o sopstvenom prostoru, sopstvenim projektima. Mi smo ovde zaista na jednom solidarnom zajedničkom zadatku koji pokazuje i neki etički diskurs koji je neophodan za tranzicijone procese. Naime, ima ona divna rečenica, kaže, nema ekonomske tranzicije bez etičke tranzicije. U Savamali postoji jedan zaista zajednički interes da se zajednički predstavimo, svi ovi entiteti, i prema turističkoj zajednici, i prema komunalnoj zajednici, i prema deljenju nekih resursa koji svima tako odgovaraju. Ako kažem da ovde prođu za Mixer festival desetine pa i 100.000 ljudi, da nikada nije bilo nijednog incidenta, to govori o tome da security službe sarađuju svi klubova ovde na sjajan način, da postoje jedna apsolutna solidarnost oko zajedničkog interesa. I na kraju, 5 minuta ističe, želim da kažem da je strašno bitna nota onoga što mi radimo, društvena odgovornost prema kvartu i prema svemu šta radimo. Reći da smo mi sredili nekoliko parkova ovde, puno fasada, ovi divni murali koje vidite ovde su murali umetnika koje smo mi pozvali, jedna ulica je tako mostarska sređena i eto, prosto nekako priznajemo da pokušamo da napravimo jednu malu, slatko, divnu državu, dizajn državu u kojoj ima lepih, pristojnih ljudi i kojima se nazire šanse za sve preduzetnike i one koji to žele da budu, jer je Mixer pre svega jedna ogromna platforma i nada za mlade generacije koji ulaze i u kreativu, ali i u preduzetništvo. Nadam se da država, ova veća, može preslikati neke dobre rezultate iz ove naše male. Zahvaljujem i dođete nam opet, Mixer.